Okilokilo, dobrodošli novi klipčić, klipić. Naime, evo me u Makedoniji. Sinoć sam prešao granicu i dođem ja krenuo kao špeditera da uradim propratne papire kad prolaze dvojica kolega u susjed tamo pored špedicija. Jedan nosi kapu na glavi, drugi je stavio kapuljaču od jakne preko glave. Međutim, radi što stavio kapuljaču, učeni se veli poznat čovjek. Ja pogledaj, a nisam siguran, drugar neki iz Mionice sa kojim sam odrastao zajedno i sad u prolazu se samo viđamo zadnji nekoliko godina, a ima možda godinu dana nismo se ni videli tu u Mionici, inače čovjek stolar. Pa jeste on, nije on. Daj da vikrem ja, ako se okrene, okrene, ako se ne okrene. Već se mimo ilazio, mimo išlo se već. Okrećem se ja, vikrem ga ja, on okreće se. Idi ja, rekao, kurat, otko ti? A pa druže, krenuo na obuku. I u obuku čoveče, da ti nisi dola. A pa, pauzirao sam. Da se proba, kaže, malo, ovaj život. Međutim, on je krenuo sa jednim dečkom iz Valjeva, firma je konkretno neka iz Valjeva, krenuli su isto za Grčku i tu na granici samoj Makedonaca i Srbije za Makedoniju, u Makedoniju prednja leva guma im se probije. Jo, imaš, kaže, nam pomogneš dizalica, ključeve, ajde, nemam nikakve problema. Spremi ja sve to. Mislim, dolazim ja dok sam završio moje papire, vraćam se do kamiona, oni čekaju kod njihova. Šta ćemo, daj da menjamo. Nema, kaže, menjaja. Što? Nemamo rezervnu gumu. Nažalost, ni ja nemam rezervu za kamion, imam za prikolicu. Iz razloga na kamionu su mi sve nove gume. Imam mjesta gdje da na prikolici stavim rezervnu, ali nikako, eto, valjda dok se ne desi tako neka glupost, neću ni obezbediti. I tako, pa šta ćete, pa kaže, ništa, ostajemo, javili smo u firmu. Idemo sad na spavanje, pa ćemo da vidimo. Rešavat će to oni sutra, ha. Samo kaže što gubimo dan bez veze, ali šta ćeš, kaj je tako. Tako da, oduševio sam se što sam vidio tog drugara. Lično znam njega. On nikada kamion nije vozio, sem na polaganju. I dečko je... Ima petlje, kad je krenuo, možda i teo da proba taj posao. I svaka mu čast za to. Normalno, niko se nauče, nije rodio, hodat će se. Znajući njega, godinama smo se družili i ostali smo dobri, nego vremenom se ljudima mimoilaze putevi, tako je su i nama isto. I opet, mi smo bili nerazvojni dok smo bili momci, posle on se oženio, ja se oženio, stvorili porodice. On na jednoj strani sa poslom, ja na drugoj strani, i to se vremenom, znate i sam, mimo iđe. No, ja sam nastavio dalje, vozio sam negdje do pola Makedonije, i tu sam odlučio, lego spavo, i evo, sad sam nastavio. Međutim, kamion mi je stvarao probleme. Sinoć mi je limitirao brzinu na 20 na sat. Zato sam najviše i stao da spavam. Međutim, evo sad sam krenuo, nema 10 minuta, sad se ponaša normalno. Ali opet vidjet ćemo. Nema mi tu snagu. Ima brzinu, ali nema mi tu snagu jer sam imao vamo neka brda. I nema mi tu snagu kao što ima. Tako da ćemo vidjeti dalje šta će se, kako će se odvijati. Jo, ljudi, ja sam se ucijekao, brate. Evo me, stigao sam na granicu. Približavam se granici i razmišljam gdje li mi je pasoš. Jer prilikom ulaska u Makedoniju ne ulazim nikad sa pasošom, da ne bi bez veze lupali mi peče, da ne bi zauzimao mesa, nego ulazim sa ličnom kartom. E sad, za izlaz iz Makedonije
Mogu isto sa ličnom kartom da izađem iz Makedonije, ali preferiraju, traže, napadaju, traže pasoš. I ja sad vozim i razmišljam, jebote, gde mi je pasoš, ja sam išao za Poljsku u kolima. Pogledam ovde na instrument tabli u kamionu, obično vodim računa gde ostavljam i uvek držim u kamionu pasoš. Pogledam ovde, nema ga. Tu mi je torbica, takozvana pederuša. Uzem nju, otvaram, nema pasoš. Ajoj, ja reko osto ili u kolima, ili u kamionu, ono što sam dotjerao iz Poljske. Najgore naj kamion je u Subotici. Šta ću kuću? Setim se, imam i ranac koji nosim sa sobom, u njemu nosim obično nosi stvari, odevne i nešto tako što mi zatreba. Znači, već sam počeo razmišljam, konstruišem u sebi šta ću i kako ću, kako da javim Nebojši za pasoš. A već sam na kraju Makedonije, stigao sam na granicu. Drži brže, stane na sred puta, upali sva četiri. Uzimaj torbu, gledaj kad u torbi. Pasoš. Ja sam se oladio, znači. Sačuvaj Bože, ne znate kako se stvori tako komplikacija kada nešto zaboravite. A ja dobro znam, ima jedno 7-8 godina, isto išao za Grčku i kad sam radio propratne papire u špediciju onda na ulazu u Makedoniju, imao sam neku fasciklu sa dokumentima u grobe i tu mi je bila dozvola koja mi treba za Grčku. Međutim, nekako obilazi. Međutim, onda žurba i urba tamo vamo i ja ti tu fasciklu zaboravim kod carine. Pređem celu Makedoniju, izađem iz Makedonije, dođem kod Grka, ja i sad uzem iz fascikle, znam, trebaju mi ti ostaci, taj ostatak dokumenata i treba mi dozvola. Međutim, nema fascikle, ja setim se, joj, mora da je ostala dole. Zovnem u špediciju ovo što su mi radili propratne papire, ite, vite, oni otišli, pogledali kad dole bila. Otiši ljudi, uzeli, doneli u špediciju, ja šta ću, napolju 40 stepeni, ja ti stopom do granice, vraćaj se, znači, od grčke granice vraćaj se na srpsku, uzmi dokumenta, pa opet stopom vraćaj se vamo. Ne znate kako je to napad. Evo, kod Grka, boga mi, gužva i kod Makedonaca, aj Makedonci sam prešao, ali sad kod Grka. Znači, potrajaće. Zato što sam kasno došao, obično ja ranije dođem. Obično ja mnogo ranije dođem i pređem. Ili rano jutri, ili u noć, onda nema žive duše. Sad sam baš kasno došao i ima guže, ne vredi. Tako da sad mic po mic. Uđeo ko Grčku i rešio sam ovde na granici da uzmem jedan giros. Imaju mnogo dobro, dobar restoran, prave giros, a nije skupo. Evo, znači, ovo je granica. Kad uđete, evo ga restoran, tu je odmah giros. Bože, ali sam izlagao. Pita mene, ona ženska carinica. Kaže, pošto ideš za Atinu, koliko dizela imaš? A nemam, ja reko, empty, prazno. Sipam u Tesaloniki. I ona poverovala. Da se skinemo pa da nastavimo. Zagreo sam se. 16 stepeni napolju. Nisam ni krevet raspremio. Nema se. Papire sklonio, ni to nisam sklonio. Bilo je samo prelazi, beži. Uzeo sam. Kupio sam si jedan frape. Kakar, uzeo sam si. Kupio sam si. Kupio sam frape.
O, vaj sad, će da se krka. Uzeo sam Agiros. Sad mi žao krenuti, ja vozim. Vreme ističe, moram da krenem. Znači, još sam na granici. O Bože, što je dobar pomfrit. Agiros. Ne da je dobro, ne možeš da verujete. Gledajte kako jedem. Joj Bože, treba sad da se veže. Ja, to mi najteže pada. U ime Boga, krećemo polako put Atine. E, ajmo. Do Atine je još 500 i nešto kilometra. 550-60, tako nešto, jebemo ga. Natmurilo se, izlači nevreme, da će kiša, da će Kinezi da padaju ili tako nešto. Tako mi liči, ali dobro. Novu trenerku sam isplekao. Žena će u top da me stavi. Z ovoga dole curi neka mas, sve pomerio. Šta je ovo mokro masno ovako? Ja ne provaljujem da iz girosa kapije. Ko da jedem masan burek, a ne giros bol. Ne masan. Joj, sine, žene mame stavi u top. Ljudi, spašavajte. Daju plate neke pare da se kupe trenerke. No, pa... Evo je, kiša pada. I šta da vam kažem, ljudi? Biće klipova još dok se vratimo iz Grčke. E, kad se vratim iz Grčke, to je izgleda to što se tiče klipova i snimanja. Jer će me žena, će bude, opet si izvleko trenerke, pa ti nema šta da nosiš. Sve ti je isflekano, sve od kamiona. E, sad nije od kamiona, sad je od girosa. Pa i sad. Opa, bato, gledao sam ga isfleko. Crveno, a, ste videli, crveno. Šalim se, naravno. Neće se zalepi. Tako da... Bože, sačuvaj. Pa neće, malo će me grdi. Pošaljite mi broj, ono, da se prijave, ono, sigurna kuća za muškarce. Ja, ozbiljno, jel ima to? Sigurna kuća za muškarce. Znam da ima za žene. Naopak. Joj, razmišljao sam da li da stane malo da saperem kabinu. Još nisam odlučio, padala je kiša. A sad se i približavam toj pumpi da ima da se opere. Ili ti sapere. Nisam još odlučio. Ima još 2-3-4 km, nemam pojma. Uglavnom, doručak završen. Sada se stuče ovaj frape. Bože, na 2 km iza mene pada kiša, ne mogu brisači da brišu. A pogledaj, ovo su uvo. Inače, izbaksuzirao sam. Nije više 15-16 stepeni, sad je 10. Valjda pala ona kiša pa ohladio. A ipak sam odlučio. Pa gde ja da prođem pumpu da ne operem kamion? Pa to stvarno ne bi bilo smisla. Još jednom nisam ušao u Grčku, a da nisam sapro kamion. Šta ću kad volim da je čista? Sad je katastrofa prlja. Samo će brzina premaliti. Neću uopšte dalje da perem. Kabinu, eventualno točkove, tablice i... I vatrica. Ali ovdje neki znak, nastavio je pravo, nije dovoljno dobro skrenuo na pol. O Bože. Ne, ovdje izgleda bili jaki vetre, više zubaralo drveće čovječe, izlomilo grani. Inače ovdje, u Polikastru, večito duvaju nenormalno jaki vetrovi. Ne pitajte me kako znam,
sam uzeo tandema, molio sam Boga samo što pre da prođem Policastro, da me ne prevrne. Bože, ja žurim, a gubim vreme na sapiranje kabine. Sačuvaj Bože. E, da si ubaci mani, mani. Prvo na sapun, to jest na šampon. Za 6 eura pretrčak i kamion i prikolicu. Ja reče da ću samo kabinu, ali ja sam, evo vidite, polomio sam ovde plastiku ovu kroz sneg. To vam nisam prijavio, ponovo sam je polomio. I to je na isto mesto ispred kuće. Na isto mesto ispred kuće provlačio se kroz sneg i polomio. Sačuvaj Bože, tako da ja i prijatelj Pop moramo opet to da radimo, da sređivamo ili ću vidjeti kupiti novu plastiku. Dobro, ne kupujem ja to, kupi Neš, ja samo naručim. Bože, ubit će me. Šalim se, video je on tu plastiku. Znači, nije ga pogodilo uopšte, nije se potreso. Šta će? Važno je da se radi, da kamion donosi pare, a sve to, Bože moj, potrošan materijal, što bi rekao. A i šta ću mu ja kad do placa kamiona, do parkinga nema nekih uslova, nema nekog dobrog puta. Ali dobro, nije Neša kriv, kriva je moja baba iz Holandije. Ha! Ima kuću ispod Neše i nasula ulaz. Ja sam morao da pobegnem desno do njenog ulaza da ne bi vamo levo protero kroz obalu prikolicu. I tu kad desno pobegnem do njenog ulaza, sad kad je bio sneg, nisam dobro procenio gde je tačno visok ulaz. I prvi put isto tako mi je bilo, nisam dobro procenio, izlaz sam zakačio za taj ulaz, pošto ide pod nagibom, i tu sam zakačio i odlomio. I prvi put, a i sad i drugi put. Tako da moram babi fakturisati. Parče plastike! Što nije napravila povod? Ulaz kako treba. Šalim se. Oprah kamion i sad. Konačno vatra, sad nestajemo, imamo da ispucamo jedno 4 sata vožnje. Taman ćemo da prođemo gore. A treba prolazim neopori. A dobro, ne mogu stići do Stilide, ali dobro. Dok se dođem, došao sam. Uglavnom, danas mi malo lošije prolazno vreme nego uvek kad idem za Atinu. Evo sad je 10 sati jutri. U ovo vreme ja sam obično prošao paraliju. A ja sad imam nekih 60-70 km do paralije. Otprilike sat vremena malo jače kasnijim nego obično. Ali nadam se da ću ja stignem na carinu u Atinu. Pod uslovom da sve bude kako treba i u najboljem redu. Da me ne muči sila bela, bela ptice. Idemo. Puna vatra 82. Puna vatra 82. Stadoh na parking. Ostalo mi još nekih
250 km do Atine i kamion sve teže ide u brdu, sve teže i teže. I počeo je da mi limitira i brzinu. Izgubi gas, neće da primi. Ide otprilike 20-30 na sat. A dođem iz brdica, ja ga malo lerujem. Tamo vamo i počeo je sve više da zeze. Sad šta ću raditi, nemam pojma. Molim Boga samo da se dovučem do Atine, do carine, da završim carinu i nekako da se odvučem na istovar, da istovarim. I onda moram ići verovatno kod nekog majstora ili neki servis, nešto. Jer ovo je nemoguće voziti. Znači, toliko sam se umorio i toliko sam non stop pod tenzijom da ne ostanem na sred puta. Ako ostanem na sred puta, šta raditi, razumeš, sve to vuče jedno drugo i vučeš lep službu i dosta para i tamo i vamo. Ne znam šta će se dalje dešavati i šta može da se desi. Sad sam ajde stao malo da napravim pauze, da oladim i kamion, da oladim i sebe. Evo me na parkingu inače. Stali su iza mene beogradske table, kamion, ne vidi se od auta, idu prazni, pa vjerojatno za Atinu, Atini tovare kontejnere. I isto iza mene, isto iz iste firme, s tim što ovaj kamion iza mene vozi žena. Tako da sam na ovom parkingu sad, sad ćemo vidjeti šta će i kako će biti. Ako me bude limitiralo 20 na sat, ja stvarno ne znam šta da radim. Ili da okrenem, da idem poprečnim putevima, tu preko sela, tu opet milicija zeza. Ili da ostanem na nekom parkingu, pa da čekam noć, opet noć je noć, pa noći da se prebacim do Atine. Mada putujem celu noć sa 20 na sat. Nego šta mi je sreća u nesreći, što do Atine sve ako uzbrdo nizbrdo, pa onda ovaj veći deo puta možda se pređe pod zaletom nizbrdo. Uglavnom, nije naivna situacija. Stvarno nije naivna situacija. Ti senzori što zezaju, oni se nalaze, to je ovdje. Ovdje ovaj senzor, NOX. Tu ima i ima tamo još jedan. I oni se vežu tu i džekovima i tim sondama. Isto su povezani. To je jedan, a ovdje je drugi NOX senzor. To je taj NOX senzor. Ide tamo mu je glavna ploča. Evo ga ovdje. To mu je taj senzor koji zeza unutra. Ide kabel i što je jedan, a drugi je sa ove strane. Drugi evo je ovdje. I tu je negdje povezan. Tako da je to ono što najviše stvara probleme. Ta kutica sa tim kablićom i ne znam kako bi ono, ne znam kako bi objasnio čitačom, meračom, jebem li ga. Tako da, koliko sam se umorio, znači nemam volje više ni da snimam. Nije, nemam volje da snimam, nego stvarno sam se nešto umorio. I to mnogo. Valjda non stop pod tenzijom i razmišljaš usput. Šta bi bilo kad bi bilo, šta će se desiti ako se desi tamo ovamo, šta učiniti, šta preduzeti. Baš je zezuto. I da sumiramo dešavanja za danas. Šta da vam kažem. Evo, stigao sam u Atinu. Zakasnio sam da uđem u carinu. Carina radi do 7 uveče po njihovom, do 6 po našem. Ja sam došao u 8:30, tako da sam zakasnio i parkirao sam se ispred kapije da spavam, pa ću ujutru uterati u carinu. Znači moram ustati, ne znam od koliko, od 7 rade. Zezo me kamion, čas ide, čas ne ide,
više nije išao nego što je išao, pogotovo kad brda dođu. Limitirao je snagu, znači ide ko tamić daje. Brzinu mi limitira isto 20 na sat, pa onda prokine, pa neće, pa hoće. Uglavnom, jedva sam stigao i okasnio sam, eto, sat i po dva, koliko sam okasnio na carinu, da uđem, zato što me zezao kamion. Umorio sam se, srčuje Bože. Ne znam šta će biti, sutra da završim carinu i idem da istovarim i moram obezbediti, moram ići u servis. Ne mogu ovakav da se vraćam 1000 i neki kilometar. Znači, pojelo mi je živaca i nerviranja i ostalog. Moramo to rešiti. E, šta je problem? Problem je što u Grčkoj 75% kamiona su Scania. A ovo ostalo je ostalo. DAF-ovi, najmanje Mercedesa ima. Tako da je problem u Srbiji gdje ima dosta Mercedesa, gdje ima dosta servisa i ostalog, problem je za deo. Sad ćemo vidjeti sutra opet da uradi diagnostiku, da vide dalje do toga. Mada ja čuo sam se sa par kolega i pričao sam i sa jednim majstorom i 99% su ti NOx senzori. Sad taj NOx senzor retko da ima da ga odmah kupiš, verovatno mora se naruči pa da se čeka, tako mi je rekao kolega, tako je barem u Srbiji. Ne možeš da odeš da ga kupiš sad pa sad, nego čekaš ga dan, dva, a retkost je da neko ima na stanju. Vidjet ćemo šta će biti. Nadam se da će moći i ta povratna tura što treba tovarim, te palete, da će moći to da sačeka dan, dva. Ne znam, vidjet ćemo. U svakom slučaju, ostanite mi dobri, vedri, nasmejani, a mi se vidimo već u narednom videu. Pozdrav!